Ćao ljudi, nisam vam se ni javila, znači evo nas na doručku i sedimo ovdje, evo ovo priče. Idemo svuda, negdje svudimo da posle kod tete, pa onda idemo u kupovinu, Sofi i dječacima. Dobro, sad smo sve živo kupili, tako da idemo dječacima kupimo garderobu. Pošto bi Filipu sve živo malo, bukvalno, tako da eto, to su neki planovi za dalje. Ćao ljudi. Ljudi, da se javim brzo dok je Sofija ovdje zauzeta, evo nas, krenule smo na masažu, idemo na anticelulit i tu sam taksi zato što sam sa Sofijom i dok se vozim, ja ne znam, nisam je nikad stavljala u sedište za bebe, tako da ne znam kako bi se ponašala, ja ne znam kako bih ja... Ljudi, evo nas na masaži. Ona je na stolu, ja se masiram, evo da nas vidite outfit, imamo ovo, imamo ovo, imamo ovo, pokaži se Sofija, kako smo cool. Čekajte. Ja sam isto u crnom, tako da smo iste, da? Lepoto. I idemo. Masaže, zato što sam toliko smršala da to nije normalno, čekam vozača koji će da dođe za jedno 15 minuta, pošto je otišao po kolica koja sam ja zaboravila, malo pre sam kasnila na masažu. Posle toga idem da kupim neke materijale, zato što sam rešila da počnem konačno da šijem nešto novo. Jej. Da, i postoji još jedna stvar koju neću da vam pričam. Jako je radosna ako se bude kako treba, znači ne mogu da verem. Uglavnom imat ću povoda za nove modele haljina i nove modele stvari. Da, Sofija, da. I to bi bilo to, tako da smo ovdje na 20 minuta da ja nešto gricnem i onda idemo. Naravno moja karamela. Njam, njam, njam. Došli su po nas, tako da sada idemo da kupimo materijale za jednu posebnu priliku. Mislim da svi kapirate o čemu se radi, ali ja neću ništa s vama da pričam prije vremena. Zašto? Zato što ne znam kako će situacija i stanje biti sa svim ovim u svetu, tako da ne znam kako će ispasti na kraju. Ali ja volim da se spremem i da budem spremna ako sve bude kako treba. Zato što ovaj događaj zahteva posebnu pripremu. Kao prvo, kao drugo moram i sestri da vidim nešto da kupim. Sestra još uvijek ne zna ništa. Tako da ne znam, možda ostavim to kao iznenađenje. Vidjet ću, ne znam. Možda ovo neću objavljivati. Ranije Madonna mi ne gleda vlogove, tako da nema veze. Rešila šta imaju ovdje. Nadam se da će biti nečeg novog. Ako ne, onda idemo na drugo mjesto. Pa poslije idemo. Da vam pokazam šta ću da kupujem konkretno. Možda ne bi trebalo, ne vidite ovdje Sofiju. Haljina, patike, to je to. I dragi moji, znači kosa mi je, gledajte, Maki živi užasno u kronu, znači Sofija mi spava u naručju, završila sam sve obaveze koje sam trebala da završim, kupila to što mi je trebalo, znači evo vidite li moju frizuru. Znači, nevjerovatno. Dobro. Uglavnom, idemo sada po muža koji je bio na sastancima nekim sa ministrima, ne znam sa kime, i idemo ne znam gde, vjerojatno je gladan, tako ćemo možda na neki ručkić, ja nisam gladan, sam jela. Međutim, morat ću da se odgojim jer sam toliko smršala, jer je to nevjerojatno. Znači, jutro se merim, znate koliko imam kilogram? 53. Znači, ja sam u srednjoj školi imala 54, znači bukvalno sam toliko smršala, da to je nevjerojatno, tako da moram sada da se nateram da jedem. Morat ću češće da jedem, zato što je ovo katastrofa, bukvalno. Guza mi je rekao ća, vidimo se u sljedećem životu, tako da Milica mora ponovo sada da se goji i da pravi guzu. Da, to je jako važno. Ljudi, stigli smo na večeru. Evo me, stigli smo na večeru, na brzaka. Imamo sat vremena, Sofija već hoće da spava, znači... Idemo ovdje. Ljudi, evo nas na večeri, imamo pauzu u muzici pa sam rešila da vam se javim. Sofija kod mene, ne vidim kod kaj, ne znam da. Uglavnom pokazat ćemo malo kasnije i to je to što smo stigli. Evo da vidite restore malo, ako vidite nešto. Šta god bit će nervozna, onda smo došli do toaleta i onda se ovdje vrtimo, zato što nema šanse, znači neće, idemo da spavkamo, ja sam brzo ručkala. I evo vrtni toalet, tako možda ne pojede i idemo. Dobro. I kao što sam rekao, previše nervozna, znači ne može, sveti, bukvalno smo pola sata, na pola sata smo došli, sam brzo pojela, sedela sam dok je muž pojao i evo krećemo, muž je noći u naručju, pošto hoće da spava, jer mi je jednom danas spavala, tako da... Ali nismo znali sliku da napravim ništa. I dragi moji, završili smo. Evo krećemo u kući, Sofija baš nervozna, tako da nema šanse bilo šta da uradimo. Sada ću.
Jovic! Ajme, pošto mi se javlja, zašto smo po 3 sata. Znači, bukvalno, evo, naručak. Pošli naručak. Evo, stižemo. Što sam htjela da vam kažem, svetlo bar bolje. Sa Sofijicom smo, znači, sad smo poludili, trebamo za štenići, za kućiće, neku hranu da uzmemo. Kupili smo, pa smo dostavu zakazali, a taksista je neki čovjek koji, znači, ne zna šta je, gde, ne znam da li odavde. Uglavnom, što smo gledali ljudi, uglavnom kad sraka, nebazno, još nije dana, ne znam ni gde da vozim i ništa. Ljudi, sreli smo. I ovde smo u kafiću, međutim muzika je bila previše glasna, tako da nisam mogla skroz da vam pokazam. Ovde Sofija pored mene podriguje, izvinjavamo se. I ovo je ovoliki šejk, ja ne znam šta je ovo, znači imamo sladoled, znači za 3 osobe, bukvalno ništa nismo uspeli da popijemo. Ja sam pojela sladoled, naravno, ja nisam mogla da odolim. I naša gospođica se vozi ovako, evo kako smo obučene. Dobro jutro, dragi moji, ustala sam u 6. Ne, stvarno sam ustala u 6, znači, evo mi je Sofija dok stojimo, mogu da vam snimim, znači, krenuli smo, prvo idemo na doručak, sad je 9:15, znači u 6:30 sam ustala, vi kapirate, sam ustala u 6:30, tako već nedelju dana, ja ne znam, ovaj vlog će mi biti katastrofa, ja mislim, izgledam kao, znači, ne znam, ali šta da se radi, takva je situacija. Mama ustaje rano zato što ćerkice neće da i dada spavka. Nekad ospavam, juče sam ospavala za pol dana, da bi mi je lakše danas. Ali u suštini kažem, znači, mama, lud, katastrofa. Stigli smo u kafić, moram više poslije vreme. Možem da gleda kao si bolesno. Uglavnom, evo stigli smo na doček, 9:30 je i prvi sunce, nema nikog bukvalno, sada će ovdje sunce ovdje i to je to, ništa, krećemo da jedemo i idemo posle na fabriku gde ćemo snimiti neki video. Zakazala sam sirnik s vrinjim sousom i toppingom i uzela sam, da li sam vidio ovdje ovaj zavtrak, lalalala, ne vidio se, gde je ona kaša. Imaju neku mnogo dobu kašu, evo nebaska, da vidite meni. Zakazali, naručili, znači, kako mi je neugodno sa mojom novom poslom, zašto ću sam naravno već na moju kraću i svim kažete kako mi je dobro, hvala. Što sam htjela da kažem, ništa, morat ću vas svim kažem češće, što nema materijal uopšte, jer ne uspravam da snimim sve sa Sofijom, bukvalno po 2 sekunde i onda neki da osjećam se ona vidi, tako da mi je jako kratak ovo nedeljni vlog, tako da mi sad ću danas i sutra snijem, pa ću sutra ga izbacim ili danas, ne bitim, zavisi od toga šta budemo imali. Doručak, ručkamo i pričamo o poslu. Ušim ja. Sve je to kako lepo izgleda, nema šta je ovo. Koje potrići prostiš? Kapućina skarici ađi? Da. Žabaki. Sofija, daj vam i žaku. A da, baš na pumpi smo, tako da muž kupio gorivo i žvaki. I dok Sofijica spava, ja se malo sunčam. Znači, moram da popijem sok jer smo se toliko skuvali napolje, počela sam vam snimam još. Počela sam želim video da vam snimam o mojoj organizaciji, kako se ja organizujem, da bi vam pomogla, tako da, pozdravim. Tako da, evo sada to završavamo, moram da pijem sok, kažem, sunčala sam se napolju, ona mi je spavkala, tako da ovak 2 u 1 i vrću. I da, što vam nisam rekla, bukvalno malo pre zvala vaspitačica, to jest učiteljica Filipa, i rekla da mu je loše, da ga boli glava. Da su kod doktorke i da ona rekla da je kao sve ok, nema temperature, nema ništa, crveno grlo nema. To se isto desilo i u petak, samo ga što je u petak rekao da me muka i da ga boli stomak. Tako da mi smo se naravno malo grublje da smo pričali sa njim da bi prestao to da radi, zato što je ovo već drugi put, znači petak i ponedjak radi istu stvar. Znači ono kao kapiram da sam i ja to radila, svi smo to radili, ja mislim nekad smo se pretvarali da smo bolesni, a to je znači nije dobro da bi došli kući. Međutim, ja kažem petak i ponedjak i to mi se uopšte ne sviđa zašto se tako ponaša, tako da ono, ne znam. Uglavnom, morat ću da vidim šta i kako da pričamo sa njim, da mu objasnimo da se to ne radi. Mislim, kako smo pričali malo pre kada je pozvao, to jest kada je učiteljica pozvala, rekli smo mu da idemo kod doktora i da ako mu je loše idemo na pregled i onda će da ga leče u bolnici, a neće sedi kući, tako da mu je odmah postalo bolje i odmah je pošao na časove, tako da eto.
Uglavnom, jel se to vama dešava i kako se borite sa tim mami pitanjima? Mislim da ću ovdje završiti ovaj vlog da bih vam danas izbacila video jer je već 3 sata, tako da sad vam završavam, editujem i izbacujem. To bi bilo to, stvarno izvinjam se što nije baš ono kao high level of energy, ali ja sam nisam toliko spala, sad je 3 sata, ja sam ustala u 5:30. Uglavnom za 2,5 sata će biti 12 sati kako ne spavam, tako da stvarno sam umorna, ali držim se. Ljubimo sve. Subscribe-ujte se na moj kanal. Ćao!